Iako je prvobitno razmatranje donetih mera trebalo da bude 15. decembra, zbog porasta osoba zaraženih virusom COVID-19, krizni štab predložio je nove mere. Prodavnice prehrambene robe mogu da rade svaki dan do 21 sat, uključujući i vikend. Apoteke, benzinske pumpe za točenje goriva i dostava hrane putem kurira mogu da rade neograničeno 7 dana u nedelji. Pozorište i bioskopi mogu da rade svaki dan do 17 sati, uključujući i vikend. Pijace radnim danima mogu da rade regularno, a vikendom od 6 sati ujutru do 15 časova. Ugostiteljske i trgovinske firme, restorani, kafići i barovi, klubovi, tržni centri, igraonice, kladionice, prodavnice i svi drugi prodajni objekti, kozmetički i frizerski saloni, saloni lepote, fitness centri, teretane i vežbaonice, spa centri i bazeni mogu da rade radnim danima do 17 sati, a vikendom ne mogu uopšte da rade, to jest od petka u 17 sati do ponedeljka u 5 ujutru. Pitali smo građane Kragujevca šta misle o novim merama. Da li će ove mere u stvari da daju neke rezultate? Ne verujem. Ništa. Pa ja se nadam da hoće. Ja se nadam da hoće da daju. A u svakom slučaju mi bi trebali da budemo svi odgovorni. Moramo da se nadamo da hoće. Moramo da budemo pozitivni. Mladi okupljaju se po kućama, prave žurke i tu nema nikakve kontrole, nikakve ništa normalno. Ako zoveš policiju, ona ne reaguje, baš i briga. I tu će više ljudi da se zarazi nego ovako u kafićima, barem pustite u kafiću, barem ima razmak između stolova, barem zna se nešto. Tako da ovako mislim da neće da nešto veliko da postigne. Ne, verovatno, kao što nije ni jedna do sada, od prilike. Građani Kragujevca ocenjuju da su odgovornost i samokontrola mere koje bi, ukoliko bi se dosledno primenjivale bez izuzetaka, dale najbolje rezultate. Pa nemam pojma, oni su nas toliko spetljali sa svim ti da mi i nemamo nikako mišljenje svoje više. Ne znaš nikome da veruješ, nikome da ne veruješ. Ništa je istina, ništa nije. Ja koliko vidim po gradu ovde, nismo svi odgovorni. Baš sam posmatrala malo pre. Posmatrala sam pogotovo mlade osobe. Nisu odgovorni. A trebalo bi da budemo svi. Savest građana. Nikakve mere koje vam drugi nameću ne mogu da promene drastično situaciju. Znači, savest građana. Ova bolest je bolest kao i svaka druga. Znači, moramo da se ne stidimo nje, da budemo odgovorni prema drugima, da sačekamo dve nedelje kod kuće ako smo bolesni, da ne trčimo na trenutak u prodavnicu zato što je to samo čas. To je sve. Malo distance, to je teško, ali mislim da je to najbolje rešenje. I ne kriviti nikoga. Možda eventualno neko testiranje, više testiranja bi možda moglo da pomogne. Barem ovi brzi testovi za ove, da se vide ko je imao, barem ko nije, ko je u većoj rizičnoj grupi i tako. Ja ne vidim point ovako da se seckaju mere. Ili da uvedu policijski čas ili da ga ne uvode i to je to. Ili pustite ljude da stvore kolektivni imunitet. Ili prosto uvedite policijski čas kao što je bilo kada je bilo u aprilu. To je to. Podsećamo da je novim merama radno vreme ugostiteljskih objekata od 4. decembra skraćeno za 1 sat radnim danima uz zabranu rada vikendom kako bi došlo do zaravnjavanja epidemiološke krive, odnosno da bi se smanjio broj novozaraženih i pritisak na naš zdravstveni sistem.